odnosu na prošlu godinu primetan je evidentan napredak, što kroz financije, što kroz broj pacijenata. Gledano kroz financije imamo duplo veći pazar, znači duplo više radimo nego prošle godine, ali tu ima mesta za još veći napredak. S obzirom koliko smo opremljeni, šta imamo od opreme i šta sve možemo da uradimo, znači sigurno moramo još više da uradimo. Uvek napominjem da imamo svu moguću aparaturu što se tiče za male životinje, sve moguće analize možemo da uradimo, sve hiruške intervencije radimo, do skore je bilo nezamislivo da se radi prelom karlice ovde u Pirotu, znači sad i to radimo veoma uspešno, tako da je tu evidentan napredak. Druga strana je finansijska situacija u kojoj su u našoj stanovnici veliki broj ljudi koji čuvaju svoje kućne ljubimce, nemaju dovoljno novca i uvek gledamo i njima da izađemo u susret, spuštamo cene, znači naše cene su u poređenju sa cenama u Nišu i Beogradsku stvarno dosta niske, ali nešto što je skup preparat, znači njemu ne može da se skine cena, tako da mnogi preparati su dosta skupi, ali nije ono džabe rečeno što je skupo, to je i dobro. Znači, u principu sam prezadovoljan radom lekara koji rade male životinje, a ima mesta i boljitku.